Reci mi, šta je bilo, mislim, to sad mene ovako zanima. Dobro. Ne znam da li si se nekad oglasio povodom toga, ali pre 2 godine možda čak, je bila neka kao priča da ste ti i Zorana Jovanović u vezi. Ne, nismo nikad bili u vezi, nismo nikad, mislim, znamo se, poznajemo se, gotivimo se. Jesi video da je izlazilo da ste u vezi? Ma da, pa kako se zove, pa ništa, pazi, nije ona jedina, mene su povezivali sa, evo, ne mogu da se setim s kim sve već, tako da nije, to je još jedna zabluda bila. Nije, baš je izgledalo kao da jeste. Ali je stvarno ona sad ne živi ovde, ali stvarno smo se jedno vreme, baš smo se bili, i ona me i prozivala po storijima za neke outfite, kao kad sam oblačio, pa onda ja uzvratim kao prozivku. Onda kontam ja što su to ljudi povezali, ali nije kao... Znači, to nije tačno? Nije tačno. Dobro, a reci mi, a Angelina? Laž. I to je laž. I to je laž? Ma sve je laž. O mom ljubavnom životu sve je laž. Čekaj, stvarno sad hoćeš da mi kažeš da je to laž? Da. Ja iskopala informaciju i ti meni hoćeš da kažeš da je to laž. Pa ne znam gde si kopala. Ovo čak nema ni javno, je li tako? Šta? Ja mislim da nema ovo za Angelinu javno. Ma možda ima, ja više ne pratim, pa na šta sve evo, možemo sad da obrađujemo ove naslove novinske. Neka, to se radi u pretresu. Da, dobro, da, okej. Kod mene se samo čekula ovako. Povezivali su me, ja ne znam se, pa evo sad ću secim još s kim. Povezivali su me i sa ova što je bila u realitiju, kako se zove bre, jel Maja? Maja Marinković. Maja Marinković, jeste, Maja je, da, crna, jeste. Da, ti mi ne ideš. Recimo, nastupao sam u Budvi, ona je došla na nastup, kačila me na story, Nući i Maja Marinković. Brate, mislim, kapiraš koliko to ide iz svakog nekog kao bilo kakvog kontakta na bilo koji način, oni kao odmah Nući. To je zašto ne pričamo o ljubavnom životu. Tako da loše i kad pričaš, loše i kad ne pričaš, nikad nije dobro, da. Čuti, pa ja tako jednom pričala i pokazivala dečka i na kraju mi fanovi poslali da me vara taj isti dečko, tako da nekad nije ni loše. Da, vidiš, nisam razmišljao o toj strani. Nekad ima benefite i recimo sadašnjeg dečka kad god vide u izlasku, samo mi ga snime. Evo ga, dobar je. Vidiš, o tome nisam razmišljao. Jako je dobro, baš je plus. Treća strana medalje. Vrh, nisam znao to. I kad god ga sretnu, on kaže, jao, Vanja, osjećam se kao muž god se tržan. Koja paralela. Tako mi kaže, ja tako dobro. Vrh. Reci mi, koji je tip devojke koju ti voliš? A znaš... Mislim, moguće da nemaš tipa, ajde, da pitam. Pa ne, tipa, evo, kao... Kad sam bio mlađi, tipa srednja škola, tad mi je bilo kao plavuše. Onda sazrevaš. A onda vremenom skapiraš da, brate... Istrazivala sam u sebe, nema veze. Ali ja bukvalno se gledam pre neki dan i kažem nekako plava, više nije meni za... Ako rastem, možda bi trebalo sad da promenim boju. Znaš da sam to primetio da dosta devojaka kada... Jer malo mi je neozbiljna, ljudi me ne shvataju ozbiljno više. Kada uđu, evo, bravo, to sam sad primetio, znam par devojaka koje, pa ne mogu više plavu. Da, bukvalno. I da ja, mislim, ajde, nisam žensko, ne mogu baš da uđe u vaš mozak, ali zašto bi to moralo da bude tako? Zato što ljudi automatski imaju predrasudu. Recimo, kad me pogledaju mene i moju drugaricu, ona recimo brown, ja plava, automatski imaju predrasudu da sam ja gluplja. To stvarno se suočava, a to postoji kao stvarno, a? Da, i onda ja tipa krenem da pričam i oni kao ja rekao šta je i oni kao pa ti si stvari kao normalna i pametna. Ja rekao super, znaš baš ti pravi ti, bukvalno sam krećem iz minusa kad se upoznajem. Pa vidi, evo sada mi nisi to rekla, ja ne bih verovao da je to baš toliko, ali... Mislim, naravno nije kod svih. Hoću ti kažem da, eto, kao što... Kao vi možda kako ste stariji, ajde, ne trebamo da generalizujemo to, kao menjate boju. Tako ja, što sam stariji, kakve veze ima bre boja kose sa bilo čim. Tako da nemam više, da, nemam... Ne znam šta je vama, ali kao ja sam eto promenio. Da, ne, nego sve jedno mi je. Znači sve jedno ti je?
Nije više kao samo plavuša, nego ti je sad sve jedno. Pa nije uopšte do... Shvatio sam Nije uopšte da je ni- teže naći devojku, pa mi je sve jedno. Ne, nije uopšte ni do izgleda. Kao ti kad biraš nekog s kim ćeš da... Ja kao želiš da provedeš život s nekim, znaš koliko je to sati života s nekim. To ako taj u glavi nije dobar, može da bude, ne znam, najlepša žena na svetu. Ako u glavi to nije čisto, džabe, brate, sve, tako da... Sve sam više u tom fazonu. Ali ću te, kao neću te sad pitati, ali ću te pitati. I ja ti neću dati odgovor. Dobro, ali sad mi reci jesi srećan. Srećan sam, da. Srećno zaljubljen, da vidim da si me iskulirao totalno. Uvek sam zaljubljen. Ja sam ceo život zaljubljen. Znači sad si u nekoga zaljubljen. U nekoga, u nešto, u svašta. Zato sam ti pitala. U svašta. Znači ne priča se o privatnim stvarima. To je jako bitno. To svakome savjetujem da čuva, kakvo god da je stanje, nebitno ono... Vidite, je dobro što ja pričam. Vidiš da mi šalju. To ti se posrećilo, ajde, sačekaj još da prođe. Ne znam koliko ste zajedno, nek prođe još vremena pa presudi. Ali nekad veruj mi, kažem, joj čoveče, možda bolje da nisam nikad objavila, da ne dolazi do mene, da mi bude lakše. Jer kao bukvalno te preseče stomak, znaš taj osjećaj možda, ne znam, da li si nekad bio prevaren? Da znam, ne, što ne znači da nisam, ali... Što koji Rade Ćosić kad mi došao u emisiju, nikad nisam, ali verovatno sigurno jesam. Pa da. Kako legenda je. Da, on je najveći. Kako se zove, tako da ja znam da sam prevaren, ne, ali... Verovatno sigurno jesam. Ko znam, ko će ga znati, Dobro, reci mi, bio si u Americi na ovom work and travel programu. Aha, da, kad sam studirao, da. Da, i kako si se odlučio, zašto si se odlučio da odeš u Ameriku? To je bilo bukvalno pred muziku, ali tako? Da, pa mislim, izbacio sam ja i tad muziku i ostalo, ali ja za muziku nikad nisam uzimao roditeljima ni dinar, bukvalno. I kako se zove, i onda kako sam snimao pesme, one naravno nisu prolazile, ali mene to radilo nenormalno, ja nisam mogao da stanem da prestanem da snimam. I onda kako sam trošio te budžete od, lupam 18. rođendan, pa znaš kako dobijaš džeparac vamo tamo, kako sam krenuo da trošim te pare, kako su nestajale te pare, ja sam onda otišao u Ameriku na taj work and travel. To mi je najbolji... Da si otišao? Sa još jednim drugarom i onda smo tamo upoznali još dvojicu, tako nas je bilo četvorica nas ukupno. I to mi je možda i ono najveće iskustvo u životu i ako i dalje postoje ti programi, stvarno ne znam. Postoje, odlično. Ja savjetujem svakome da ode na to. Ja sam htjela da idem prošle godine. To je najbolje nešto što možeš da... Ali ja ne znam da beknem engleski. Nisam ja znao. Stvarno? Brate, Ali ne znam da beknem, znaš ne znam kako ću se snaći. Pa znaš koliko naučiš tamo, evo, slušaj mene. Znači ja sam otišao u New York, kako se zove, još u New York, pazi. Ti imaš one opcije da odeš na neko ostrvo negde i vi 50 Srba u dve kuće, jedna pored druge i ti ne možeš ni pričaš engleski sem tu na poslu nešto da bekneš. Da. Ali mi smo otišli u New York, brate, gde sam ja radio tamo na Kipu Slobode. Ja dolazim u New York, bukvalno sutradan moram da odem da izvadim račun u banci. Znači, znaš koji mislim... Ne, ja bi plakala. Profesionalni engleski, znaš, nisam u baru pa kao sad tu pantomima i to, nego odem u banku u Njujorku i treba da izvadim račun. Znači, znaš koji stres. Ali oni su tamo lagani jer pričam sad za New York, jer kako se zove, ja sam tamo 4,5 meseca živeo. I znaš kako sam pričao na kraju. 4. mesec, ne može se porediti sa time kad sam ušao u banku prvi put. Kad sam odjavljivo račun i kad sam ga prijavljivo nebo i zemlja. Ali kad sam dolazio tad prvi put... Ona žena što radi bila ponosna. Ne, oni su bili mnogo, kad sam ja ušao u banku, oni su bili u fazonu, dobro, jel ti treba kao prevodilac, hoćemo kao Google Translate, hoćemo kako ćemo... Znači, bili su kao cool. Ma da, znaš, čega sve imaš tamo to, vrate. Znači, Meksikanci, azilanti, znači, New York je džungla, ali jedan od mojih omiljenih gradova na svetu, sigurno.